Изучавање босанског језика са елементима националне културе само је генерална проба пред увођење целокупне наставе на босанском језику, истиће подпредседник Бошњачког националног вијећа Еса Џуџа. Спора процедура у одобравању уџбеника на босанском језику препрека је на путу квалитетнијег спровођења наставе. Држава је преузела обавезу да обезбиједи своји дјеци на 8 модела на мањинским језицима, од Мађара па до нас Бошњака у Санџаку. Za većinu manjina su obezbijeđeni udžbenici. Za Bošnjake, znači, nama nedostaje još u samoj proceduri odobravanja izrade rukopisa udžbenika, nedostaje nam 50 naslova. Samo je jedan odobren, to je gramatika bosanskog jezika za 6. razred. Zakonska regulativa besprekorno je uredila oblast sprovođenja nastave na manjinskim jezicima, ocenjuje naš sagovornik, ali veoma sporo se sve napisano sprovodi na terenu. Mi smo imali prije neki dan i posjetu ministra u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, gde on nas zvanično obavijestio da su dva ključna, hajde da kažemo, kočničara u proceduri odobravanja rukopisa, o čemu stalno govorimo, a to je profesor Aleksandar Lipkovski, predsjednik Nacionalnog prosvetnog savjeta, koji je smijenjen upravo na tome što je usporavao proceduru odobravanja nekih 17 naslova udžbenika na bosanskom jeziku, i također profesor Zoran Avramović, koji je bio direktor Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja, koji daju stručnu ocenu kvaliteta udžbenika. Također već 2 godine su neki udžbenici kasnili, njihovim smenama očekujemo od jednog pragmatičnog ministra kao što je profesor Šarčević da će neki procesi dobiti, da kažemo, na tempu, na ubrzanju, a sve na korist djece koja se opredelila za taj model nastave. Sprovođenje nastave na manjinskim jezicima pitanje je oko koga se interesuje i Evropska unija. Naime, Bošnjačko nacionalno vijeće je jedan od partnera u izveštavanju o sprovođenju akcionog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina za poglavlje 23, u kojem se također kao glavni problem uvek izdvaja nedostatak udžbenika. Također, u kvartalnim izveštajima za poglavlje 23 kao problem navodi se i nedostatak kadra, te će stalno stručno usavršavanje predavača za bosanski jezik biti jedan od programa koje će sprovoditi Bošnjačko nacionalno vijeće.